Odakle ste vi? Ja sam iz Slavonije. Rijeka. A, ti znaš zašto si se rodio. Zezaš se da si iz Rijeke. Da. A gde živiš? Tu, u Augsburgu. E, pa onda ništa. A dobro. A da li je moguće da neko iz Rijeke ode da dođe da živi u Augsburgu? Pa eto. Sudbina, a? Ima vas. A kako se zoveš? Duško. A prezivaš? Grbić. Bošković, Davor. A odakle ste iz Slavonije? Našice. I nisi iz Vinkovaca? Nisam iz Vinkovaca, ali sam ultras, jesam. Da. Cibalije? Cibalije, tako. Bravo, pa viš, meni je baba iz Ivankova poc. Ozbiljno, to je, se, da, to je predgrađe od Vinkovaca. Znam ja gde je, gde su Borinci. Za koga navijate ovde na prvenstvu? Kako, mislim, ja za Hrvatsku. Dobro. Srbija. I za Srbiju. Pa i družite se. Pa bilo je, da prođe, ali to je lepo. Meni bi bilo drago. To je pa nema naših puno. Tako je. Kogoda ima prođe. Slovenija, Srbija, Hrvatska. Gaj, kogoda prođe, što dalje da dođu, meni drago. Bilo ko da je. Koliko ste dugo ovde? Mislim, vremenski. 10 godina. 7. godina. Ja živim u Minhenu, ali se sad isto selim za Augsburg. Bravo. Pa lepše je možda živeti u manjem gradu ili... Definitivno, već mi ga je puno kapa. A recite mi iskreno onako, jer se osjeća neka ekonomska kriza ovde u Nemačkoj, s obzirom na sve ova događanja i od korone na ovamo. Ha, gle. Poskupilo je sve. To definitivno. A plate iste? Ili su i one povećane, ali u manjem slabo, procentu? Slabo, nedovoljno, nedovoljno. Nedovoljno. Za samce, ali tako je sam, teško manj. Pošto se ne ženite, onda nećeš biti sam. Pa mi... E, da je tako lako, Pa što nije lako ženiti se u Nemačkoj? Ma nije vrijedno tih 300 eura više na plaći. Ma ne u tom smislu da platiš da bi se oženio, nego nađeš neku novu, ne mora bude Nemica. Pa gledaj. Ja sam 6 puta propustio priliku se oženio u Nemačkoj. Ali šta ću? Stignete još? Ma, sad ne stignem jer su me stigle neke i godine i neka me stigla. A kakav fudbal na euro očekujete? Ne mislim od ovih naših reprezentacija iz Srbije i slično. Da li će biti nešto novo na ovom prvenstvu ili ono standardan fudbal koji gledamo? Pa ne znam šta mogu, mislim, što nismo videli ove godine da mogu sad nešto novo ubaciti, ali mislim da će biti zanimljivo. Mislim, još bitni igrači su još ima kod sviju tu, Kroos je još tu, Modrić je tu, Ronaldo još igra. Biće zanimljivo zbog njih svakako. Igra i Mitrović. I Mitrović igra i... Vlahović. Vlahović, ja, Vlahović Sergej igra. Milinković, Savić. Savić i golman isto vaš. Da. Ovaj, biće zanimljivo, niste ni vi loši isto. Imate šanse, definitivno. I grupa vam je okej, realno. Kako Danska, Slovenija i Engleska? Aj, lako to je. Lako njih, Danska. Ko igra za Dansku? Eriksen, Kjær, Schmeichel, onaj mali Špic, Hjelund iz Manchester Uniteda. Ma dobivate vi to, ajde. A? Dobivate vi to, bez problema. A Slovenija će vas pustiti svakako iz solidarnosti.